I dalje problemi, gospodine Ćiriću, kada reč o opremanju sale pozorišta, zapravo sale Doma kulture koja se renovira, opet nedostaju stolice koje se sukcesivno isporučuju, ali opet u nedovoljnom broju. Svi mogući rokovi su probijeni. Kakva je sada situacija? Pa evo, kao što ste verovatno mogli da vidite dole, ljudi su počeli da nameštaju stolice, nameštena su pet reda dole u samoj sali. Izgubit ćemo šesti red koji je bio, da kažemo, u parteru. Zbog novog rasporeda tu ćemo morati da ostavimo mesto i za hendikepirana lica. Tako da, što se toga tiče, znači krenuli smo sa radom, međutim 20. je rok kada ističe ono zadnje produženje koje smo imali prema našem izvođaču radova. Definitivno neće uspjeti da završi to. Jednostavno, nezvanične informacije znači da nije platio sve stolice da se urade, tako da ljudi jednostavno neće to da završavaju. Ono što im je plaćeno, oni to, kažem, trenutno i rade. Mi ćemo morati da raskinemo taj ugovor, znači definitivno sa njim. Ovo je više od skoro godinu dana kako se preganjamo kad će da bude sala, kad neće da bude. Tako da, kažem, to je jednostavno ta situacija. Produžit će se još uvek vreme, znači za sređivanje sale, jer mi sad kad raskinemo taj ugovor morat ćemo da tražimo i odobrenje za raspisivanje novog tendera kako bismo uspeli da završimo i taj deo kad su stolice u pitanju i za te fibercementne ploče koje treba da budu na zidovima. Tako da gledam, situacija je takva kakva je, nismo zadovoljni možda ni kvalitetom ovih stolica, ali ajde da ne ulazimo, kažem, u to, trenutno ih nameštaju. Osim toga, negde početkom sledećeg meseca ističe i tender za opremu, tako da se nadam da će napokon da uspe. Dva tendera su već propala, sad ovaj treći, nadamo se zaista da je treća sreća, pa ćemo bar umeđu vremenu krenuti sa nameštanjem opreme, znači za 3D bioskop i nešto od osvetljenja. I ne znam više šta da kažem, kad je rok za sređivanje sala u pitanju. Znači, ne zavisi, nažalost, od nas, već od izvođača, ne od ovog više trenutnog, znači to smo završili, nego od nekog drugog izvođača radova.